Veza učesnike elite Marke Njuševića, Janjuše i Aneli Ahmić na klimavim nogama, a to pokazuje njihova stalna svađa i prepirke, pogotovo od kad se saznalo da je elitarka u drugom stanju. Danas je nastao novi haos između ljubavnika koji je šokirao sve cimere i gledaoce popularnog rijalitija. Naime, bivši košarka je hteo da legne pored Aneli koja je po svemu sudeći zauzela više mesta na krevetu, pa je on odmah počeo da je histeriše na nju i da je brutalno gura, što je zgrozilo njihove cimere koji nisu mogli da veruju čemu prisustvuju. Drama je srećom trajala kratko, ali su svi zapamtili šta je Janjuš uradio, a nikome nije jasno zašto je ovoliko agresiva. S obzirom na to da uskoro treba postati otac. Podsjetimo, stanari Bele kuće na velelepnoj imanju u Šimanovcima, Aneli Ahmić i Marki Njušević Janjuš, pre nekoliko dana saznali se da čeka i deta. Sada su govorili o planovima koje imaju za budućnost. Janjuš je iskazao zabrinutost povodom toga kako će njegova ćerka iz prvog braka Kruna reagovati na činjenicu da će dobiti brata ili sestru. Zašto nisi pokazao sreću kada si saznao da ćeš postati tata, glasilo je pitanje za Janjuša koji je dobio od gledalaca. Slažem se da nisam imao više razloga. Prvi razlog je što smo imali svađu baš tešku taj dan. Drugi jer sam bio u šoku. Nisam očekivao da će uopšte biti trudna. Ali dok smo išli ka tamo, ja sam nju vređao i to me boli. Kada smo došli ovdje, bili smo u šoku. Isto, postali smo svesni, a možda ćemo tek postati svesni kada izađemo napolju. Moramo i da vidimo sa našim porodicama, razmišljamo i o našoj deci. Tek što smo čuli što nam se desilo, tek će nam se pravo dogoditi kada izađemo odavde, rekao je Janjuš. Pitala sam ga, nije pokazao da je srećen, ali stvarno smo imali tu svađu ceo dan. U hotelu je baš bio brutalan i odvratan, tako da sada može da mu kaže ko šta hoće. Sutradan sam vidjela da mu je drago i pričali smo, ali vidim da mu nije svejedno zbog Krune, rekla je Aneli. Janjuš, Kruna je centar mog sveta, razmišljam zašto. Zato što ona zna da mi je samo ona centar sveta i zato me brine da ne bude tužna ili ljubomorna. Kad bih ja znao da ćemo sutra sesti svi zajedno i šetati, meni će biti lakše. Ona je jako pametna i mora shvatiti šta se desilo. Verujem da će ona njoj objasniti koliko god ona nije za naš odnos. Ona nikad nije rekla Kruni ništa ružno za mene. Nadam se da će joj Ena reći da nju tata voleti uvijek kao i do sada i da je ona tati nešto najdraže što postoji, rekao je on pa dodao. Ona ima drugaricu koja ima polu brata i polu sestru i možda će uz to njihovo druženje biti svjesnija neke stvari, ali volela bih da to sve bude kako treba. Tad ću biti baš srećen. Moji planovi saneli se menjaju totalno. Moramo izaći napolje i staviti sve na papir. Ona ima dete, ja imam dete i čekamo naše dete. Moramo da vidimo gdje ćemo i kako ćemo. Sve mora da se isplanira. Ovo menja kompletno naše planove. Naime, prvenstveno treba odmor. Ona mora da shvati da je u Beogradu, moram da živim. Ja ne bih mogao da živim sa drugom decom, a da nisam svaki dan sa svojom Krunom, rekao je Janjuš.